Nekoliko tema poslednjih dana se vrti što se tiče Kosova i Metohije i srpskog naroda u toj sredini. Upravo iz tog razloga sa mnom u studiju je gošća Danijela Vujičić. Pre svega dobroveče, hvala što govorite za Informer televiziju. Dobroveče i Bog se javi. Što se tiče samih tema na Kosovu i Metohiji, danas je definitivno najsvežija informacija da je bilo prikupljenje peticije, potpisa za peticije u Zubin Potoku i Zvečanu. Da, mi smo ovih dana videli da su građani u Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću krenuli sa peticijom po administrativnom uputstvu iz Prištine. 20% od ukupnog broja upisanih birača je dužno da svojim potpisom stvori uslove za referendum koji će izglasati nepoverenje lažnim gradonačelnicima na severu pokrajine. 23. aprila su izabrani ti nelegalni, nelegitimni gradonačelnici 4 opštine na severu. Da podsjetimo javnost, znači to je bilo, u stvari Priština je donela takvu odluku da se izbori održe. Makoliko bili nedemokratski, svet je prihvatio, nažalost, takvu odluku da se sa 1540 glasova izaberu od ukupno od skoro 45.000 ljudi koliko ima pravo glasa na severu pokrajine u 4 opštine. Sa 1540 glasova su izabrani, znači 3,5% je bilo dovoljno za međunarodnu zajednicu i Kurtija da izglasa takozvane nelegalne i nelegitimne gradonačelnike na severu. Konačno je došao moment da se takva odluka promeni i sada je u postupku skupljanje potpisa. Znači, imali smo Kosovsku Mitrovicu i Leposavić, danas imamo Zubin Potok i Zvečan i to su odluke koje prethode, u stvari peticija prethodi referendumu koji će izglasati nepoverenje tim gradonačelnicima. Konačno je došlo vreme da srpski narod uzme stvari u svoje ruke, jer videli smo da su te nelegalne i nelegitimne skupštine koje su radile svo ovo vreme, donosile odluke koje nisu bile u interesu srpskog naroda, a znamo, ja sam i govorila i kod vas ranije, da će oni problem, sve ono što je bilo nepopularno i što nije u interesu zapravo srpskog naroda na severu pokrajine, da će oni iskoristiti mehanizam, takozvani zakonski mehanizam, kako oni to kažu, i da će njihove skupštine doneti neke odluke i rešenja koja nisu u interesu srpskog naroda. Tako, na primjer, imali smo da se otvori most na reci Ibar između severnog i južnog dela grada i sve ostalo. Tako da, ovo je moment da ti lažni gradonačelnici konačno odu sa svojih mesta i da se prepusti odluka i vođenje opština većinskom srpskom stanovništvu na severu pokrajine. Svakako ćemo i naredne minute naše info večeri posvetiti upravo ovoj temi. Imamo i nekoliko priloga koje smo spremili, ali imamo takođe i kolege koje su na galeriji. Dakle, večeras sa mnom podrška pre svega moja u ovom trenutku, a i kvalitetnom programu, koleginica Nevena Milosavljević, koja je upravo ima svog gosta. Dobroveče, Stanislave, hvala na ovako divnoj najavi. Dobroveče, kolega, sa mnom je novinar Nenad Matejić. Evo, čuli ste sigurno šta je gospođa Vujičić rekla. Pa šta nam ovo govori? Da li su poslednje mere Prištine zapravo poruka Srbima da nisu dobrodošli? Pa sigurno. Ja na prste jedne ruke, a možda i manje od toga, možemo da izbrojimo neke dobre pokušaje Prištine da kao nešto Srbima olakšaju život. Sve što se dešava, a bukvalno sve, navodi nas na mišljenje da pokušavaju Srbima što više da otežaju život kako bi se iselili ili kako bi se manuli nekih ideja kao o samostalnosti, o saradnji sa Srbijom. Znači, sve se čini da se Srbima tamo oteža život i da se podstakne njihovo iseljavanje. Što naravno nije dobro ni za nas, ni za te ljude koji će je tamo ognjište, će je tamo život i koji moraju da se izbore da tamo budu svoj na svome. Ovo je samo jedna u nizu mera. Evo, čuli smo su građani Gračanice zapravo ogorčeni zbog najave mogućnosti da će od 1. februara do platnom sistemu Kosova postojati samo evro. Šta to zapravo znači? Hteo bih samo da kažem još za ove peticije. Koliko su one važne? Da bi peticija uspela, znači da bi raspisali se novi izbori, potrebno je da 20% upisanih birača
po opštinama izađe i potpiše tu peticiju. Mislim da to nije težak zadatak i da će naš narod tamo uspeti da skupi te sve potpise. Nenade, Nevena, evo upravo pravi trenutak da pogledamo i šta građani Zvečana i Zubin Potoka očekuju od potpisivanja današnje peticije i onda ćemo nastaviti razgovor ovako zajedno. Ok. Jes, potpisao sam i očekujemo da se posle ovoga raspišu izbori i da narod izabere svoje predstavnike i da to budu pravi predstavnici koji će ovaj narod da predstavlja ovde, a ne da budu to ljudi koji imaju možda jedino iz svojih familija neku podršku. Sramno je bilo sve ovo dešavanja, ova da se jedan period od preko 6 meseci radnici drže u šatorima na ovoj temperaturi i nadamo se da će sve to preseče, da se svi vrate na svoje radna mesta i da ovaj grad normalno počne da funkcioniš onako kako treba i kako zaslužuje. Sigurno će da bude bolje. Mi verujemo u državu Srbiju. Verujem u svog predsjednika i nadam se i posle ovog susreta u Davosu i razgovora promenit će se verovatno sve, ali moramo biti snažni, jedinstveni i ostati ovde na ovim prostorima. Šta drugo vam reći? Verujem u Srbiju i više voleo bi izuzetno da naš predsjednik samo nastavi ovim radom. I ostvarit će se i ta želja da dođe za neki dan na Kosovo i Metohiju. Naravno da sam potpisala. I naravno da očekujem da se nešto desi nabolje. Ohrabruje definitivno ovaj optimizam koji čujemo od srpskog naroda u Zvečanu i Zubin Potoku, što smo imali prilike da vidimo kroz izjave u prethodnom prilogu. Šta kažeš, Danijela? Pa upravo duge kolone i slika iz Kosovske Mitrovice, Leposavića i Zvečana, sada i Zubinog Potoka, u stvari je odgovor, je jedno veliko ne Aljbinu Kurtiju, stop njegovoj samovolji. Odziv je više nego dobar, nego odličan, ako tako mogu da kažem. Znači, recimo, evo podatak koji imam za Kosovsku Mitrovicu, znači, 3640 potpisa je, recimo, dovoljno dovoljno za peticiju, tih 20% od ukupnog broja upisanih birača, mnogo, mnogo više je ljudi izašlo i potpisalo peticiju, što je dovoljan odgovor i međunarodnoj zajednici i Prištini da je srpski narod odlučan. U stvari, koga želi da vodi te lokalne samouprave i koga želi da vidi na čelu lokalnih samouprava? Ne sigurno Atića i ostale koji su sada vode. I koji je dalji put posle potpisivanja peticije? U ovom trenutku, znači, peticija je dovoljna da se stvore uslovi za referendum kome se, znači, donosi odluka da da građani ne žele te ljude na čelu opština i onda to je neki novi korak za dalje. Vidjet ćemo, pošto je sve internacionalizovano i toliko ispolitizovano, vidjet ćemo korak daljim izborima i novim izborima i izboru novih gradonačelnika. Ajde da čujemo i od kolege Matejića, koga sam malo pre prekinuo. Šta kažeš ti, Matejiću, na internacionalizaciju celog pitanja i koliko se meša međunarodna zajednica u problem i dijalog između Beograda i Prištine? Prvo ću da kažem da sam ubeđen i moramo svi to da shvatimo da naš narod na severu Kosova nema drugog izbora nego da ide na te izbore. Znači, situacija je neodrživa. Ne može da zna neki čovek koji ima 1% podrške i znamo ko su ti ljudi, znači to su Albanci koji su iskoristili to što se desilo, da se zasednu u fotelje i da oni vode srpske sredine, da oni vode srpske gradove i srpske zajednice. Znači, Srbi na Kosovu nemaju drugog izbora nego da idu na izbore. E sad, pošto znamo kome je to odgovaralo, mi možemo da očekujemo veliku opstrukciju od strane režima Aljbina Kurtija. Jer njemu to ne ide u prilog da on sad opet, da Srbi uspeju da se izbore za svoju samostalnost, da Srbi opet uspeju da se izbore da budu svoji na svome, onda će morati da ide i druge ustupke i očekujemo, ti kažeš, oprosti što ti kažem na ti, internacionalizacija tih izbora. Nije to internacionalizacija. To su neki lauferi koji omogućavaju Kurtiju da sprovodi svoja zlodela i da teroriše taj srpski narod na Kosovu.
Samo znači, da ne ostanem nedorečena, ja se izvinjavam. Ja sam to rekla iz prostog razloga zato što mi na Kosovu i Metohiji nemamo mogućnost da bez nekog koji je iznad nas u ovom slučaju. Ja bi to nazvao opstrukcijom strane Kurtija. Tako da zato sam i rekla, jer da. Kosovski problem nije duboko unutrašnji. Nažalost, da, mislim, da jeste, to bi bila potpuno drugačija priča. Obzirom da smo rezolucijom 1244, i to kažem bez obzira na sve, znači kosovski problem jeste internacionalizovan, ali rezolucijom 1244 je suspendovan na neki način suverenitet, tako da naše odluke nisu usko definisane samo za Beograd, nego opet tu odluku kako ćemo se mi ponašati i kako ćemo raditi na terenu zavisi od itekako tog spoljnog faktora. Ali da je tako, da je tako i da to sve ne ide u ruku, nažalost, međunarodna zajednica okreće led kada su u pitanju i srpske žrtve i kada su u pitanju i hapšenja Srba i kada je u pitanju generalno demokratija koja je pala na ispitu, ta Evropa je pala na jarenju i brnjaku. Sve evropske vrednosti u kojima mnogi protežiraju, evo sada, poređenje jedno, ako mi dozvolite, ja se izvinjavam. Vi vidite izjavu, juče je bila izjava gospodina Rota koji traži da se izvede evropska istraga zato što izbori u Srbiji nisu bili fer i demokratski, od 24 parlamentaraca koji će tražiti da se sprovede vođenje takve istrage u Srbiji jer smo mi izolovano društvo. Vidi, pa znate, oni su pali... Sa tom temom ćete zadržati onda do pola deset ovde u studiju, ne znam, videla si u najavu. Ali je zaista, znači oni nam drže pridike, oni nam drže pridike kako treba se ponašamo, a dozvolili su, ti isti su dozvolili da na Kosovu sa 3,5% podrške da u severnim opštinama neko vodi te opštine. Znači tu je u stvari demokratija koja pada na ispitu, tako da nemojmo da dozvolimo i mi se trudimo da ne dozvolimo da upravo takvi delioci demokratije na severu pokrene vode računa i ostatku Srbije i o procesu izbora u Republici Srbiji koji su bili itekako fer i demokratski. Ali očigledno da u svim ovim situacijama, pre svega kriznim koje izaziva Priština, Srbija deluje kako bi trebala po svemu ovome što si ti malo prepričala, poštujući rezoluciju 1244 i sve ostale međunarodne obaveze. Mi se ponašamo sa međunarodnim pravom, ispunjamo svoje međunarodne obaveze i vodimo račun o svemu. Naravno da je briga veća prema srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Država nije ostavila svoj narod na cedilu, daleko od toga, i mi verujemo politici predsednika Vučića. Ali smo potpuno svesni da imamo, da Albin Kurti nije sam i da ima dobrim delom podršku međunarodne zajednice za sve što radi. Tako da nije on prepametan da takve odluke donosi. Pa evo sada, pustio je da se, jer ako se sećate, pre mesec dana su grupe građana tražile takođe ovu peticiju mesec i po dana. Nije dozvolio, sada je dozvolio, ali nam je odmah sutradan krenuo sa platnim prometom o kome ćemo pričati. Sigurno ćemo pričati i o tome, to je naredna tema, a da čujemo i mišljenje kolege Matejića na galeriji koji razgovara sa koleginicom Nevenom. Moje mišljenje je da kad pričamo o međunarodnoj zajednici, da tu moramo da odvojimo, da vidimo ko tu muti vodu. Znači, to jeste opstrukcija od strane Prištine, to jeste opstrukcija od Albina Kurtija, jer on za tu opstrukciju koristi albanske lobiste. Znači, nije to ovaj komplet međunarodna zajednica. To su taster lobisti, ljudi koji dobijaju novac za to i koji na nagovor Kurtija, na nagovor, potežu pitanja koja su ili zatvaraju oči pred istinom i pred istinitom borbom za pravdu i za opstanak tog srpskog naroda na Kosovu. Znači, nije komplet međunarodna zajednica, no albanski lobisti, i mi moramo biti svesni toga ako želimo da se izborimo protiv te obstrukcije i svake buduće, evo sad smo pomenuli i izbacivanje dinara i bit će tu još svega i svačega, ali mi moramo biti pametni, moramo da upremo prstom da kažemo taj, to su i ti uradili i tako oni rade, tako bi možda da pobedimo. Na drugi način, samo ćemo lutati u krug i, ne znam, vikati nepravda, pa to ti je. Kada vidimo ove kadrove iz Zvečana, naših ljudi, Srba tamo, zaista niko ne može da ostane imun na njihove izjave, da oni uprko svim ovim nedaćama, oni zaista i dalje ostaju tamo bez ikakve dileme. Koliko je, gospođo Vujčić, evo možete vi, zapravo teško voditi takvu politiku kada imamo i taj emotivni deo, a opet ne nasesti na provokacije Prištine? Pa narod
srpski narod na Kosovu i Metohiji, ne samo na severu, nego na čitavom prostoru Kosova i Metohije, je na nedavnim izborima 17. decembra i svih ovih godina unazad zapravo pokazao da su njegove oči uprte ka Beogradu i svoje državi. Znači, jedino veruju, normalno gledaju u svoju državu i u svog predsednika. Nije isto, ali znate, nije isto kada 17. decembra vam treba 2,5 sata da odete do prvog biračkog mesta, da glasate, da podržite svoju zemlju, da podržite svog predsednika, da odete glasate u dugim kolonama, čekate da date svoj glas i onda se isto 2,5 sata opet čekate na prelazima da se vratite, da dođete svojim kućama, nego neko ko ode na 50 metara od svog stana i glasa. Ta želja i volja, ja to pravim poređenje, koliko je želja i volja da se da podrška u svakom smislu svojoj državi, svom predsedniku i kako god bilo teško, vi ste videli kako je narod na Kosovu i Metohiji glasao i za koga je glasao. Tako i kome je dao svoj glas. Tako da, i to je, kako bih vam rekla, Kurti to dobro zna i deo međunarodne zajednice to dobro zna, da nas, makoliko bilo teško, neće ništa pokolebati da podržimo politiku svoje zemlje i svog predsednika svesni teškog trenutka. Ajde da se vratimo šta je predsednik rekao pre gotovo par nedelja. On je rekao, očekujem velike pritiske oko Kosova tokom januara i februara, koji će biti izuzetno teški i možda jedni od težih nego u poslednjih dve godine. I vi sada vidite da neko hoće da... Evo, tek je 19. januara. Tako je, tek je 19. januar. Tako da, ja uvek kažem, ništa, moramo da slušamo poruke svog lidera, da slušamo poruke svog predsednika, jer kako god, uvek nas je upozoravao da će biti i kako će biti. Znači, nije neko ko drži slovo hvalospeva kako je lako, jednostavno, imali smo politiku takvih do 2012. godine, kako je sve bilo idealno i kako je sve super, pogotovo mi na Kosovu i Metohiji to dobro znamo, a iza naših leđa i u naše ime je neko pregovarao da deo teritorije da. I deo tih nepopularnih odluka koji su doneli pre 2012. godine i sporazuma koji su potpisali se sada našem narodu na Kosovu i Metohiji obio glavu. Pa Borkovi sporazumi 2011. godine. A znate, tada je bilo sve bajno i sjajno i bilo je fino, a neko je u moje ime, koje živim na Kosovu i Metohiji, pregovarao da deo moje dedovine nekome da i nekome proda. A ti se čini sad u ovom trenutku, baš kada je ovako teška situacija uz ovu najavu ukidanja platnog prometa sa centralnom Srbijom, da je srpski narod nekako opet homogenizovan i sve jače i jače? Jeste, mi smo složni, makoliko bilo teško i opet kažem, srcem branimo svoju zemlju. Srcem branimo svoju zemlju, svoju trobojku i ovo sada je jedna od najtežih zaista mera. Ovo je samo još jedan u nizu, ali onako jedan težak udarac da se srpski narod sa Kosova i Metohije iseli, jer Kurti želi i znamo to etnički čisto Kosovo, tako da ovo nije samo jednostrana protivpravna monetarna mera, ukidanje platnog prometa, ukidanje dinara, to je ukidanje srpskih plata, srpskih penzija, socijalnih davanja i prosto u pitanju je srpska egzistencija na Kosovu i Metohiji. Jer mi imamo u srpskim sredinama, do sada je tako bilo, jer sva davanja i najveća davanja koje postoje, postoje iz budžeta Republike Srbije. Mislim, Kurti nikoga tamo ne plaća, nego plaća Beograd. Naše prosvetne radnike, naše zdravstvene radnike, socijalna davanja, ljude u drugim institucijama, Poreska uprava, Nacionalna služba za zapošljavanje itd. Svim tim institucijama koji primaju platu iz budžeta Republike Srbije. Tako da on to hoće sada da, znači, kažem, protivpravno, jednostranom monetarnom merom ukine platni promet Republike Srbije na delu naše teritorije. Mera koju je donela Centralna banka takozvanog Kosova dovode u pitanje normalan život i opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, izjavio je karijerni diplomata Zoran Milivojević. Ova mera koju je Centralna banka Kosova donela još u decembru prošle godine i koju će primeni od 1. februara,
dovodi u pitanje normalan život i opstanak srpskog naroda iz prostog razloga što su najvažnije institucije dole u srpskom sistemu. To su zdravstvo, obrazovanje, usluge i tako dalje. I ovo je mera koja je u funkciji strategije prištinskih institucija i prištinskih vlasti da se dovede u pitanje opstanak Srba i da se osnaži, da tako kažem, kosovska državnost. Jedna je od mera koja prati i druge mere sa simbolima državnosti, kao što je pitanje vojske. I nije slučajno što je to sad sve u istom kontekstu i, ja bih rekao, u isto vreme, kada je Srbija suočena sa pritiskom da prihvati takozvanu realnost, odnosno de facto priznanje. Nema šta, radimo ko sat. U ovom trenutku komunicirao sam sa režijom dok je išao ovaj prilog i pozdrav naravno za sve moje kolege koji su gore, ne bi bez njih bilo ništa u pripremi i realizaciji ovog programa. I Danijela, ti dobro znaš kako to izgleda, pošto si i ti negde kolega, ako mogu tako da kažem. Pa jesam, da. Koleginica. Koleginica, da, pošto sam dugo i bila u novinarskim vodama i bavila se novinarstvom. Ajde sad da kažem, nisam ja puno ni stara, ali u mlađim danima. To je negde bilo pred skoro 20 godina, ali poštujem jako ovu profesiju i zato se odazivam rado pozivu, jer znam, a i sama sam jela novinarski hleb. Nema šta, sem što sam rekao da ću te zadržati i za još jednu temu u okviru ove naše emisije o evroparlamentarcima, možda bi mogla da se kandiduješ i za neki drugi format ovde kod nas na televiziji posle ovoga sada što si rekao. Hvala, hvala vam. Sada ovako, spomenuli smo nekoliko puta šta kaže međunarodna zajednica oko celokupnog problema na Kosovu i Metohiji. Meni je bila negde izuzetno zanimljiva izjava ruskog ambasadora u Beogradu, Bocan Harčenka, koji je rekao da će pitanje Kosova se rešiti nakon geopolitičkih promena. Pa, to je u pitanju taktiziranja, odnosno taktika sa rešavanjem pitanja Ukrajine. Mi znamo da dvostruki aršini postoje i to međunarodno pravo se nekako ne primenjuje isto kada je u pitanju Republika Srbija, ali vidimo one koji su izričiti za takozvano nezavisno Kosovo da i tekako se bore i bune i brane teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine. Ali da bi sebe na tom frontu negde opravdali, onda vrše pritisak na našu zemlju i gledaju da što pre reše kosovsko pitanje. Kada kažem reše, to znači da nateraju Srbiju da de facto prizna nezavisno, takozvano nezavisno Kosovo. I zato imamo ovakve pritiske kakve imamo i zato smo suočeni sa problemima koji su iz dana u dan sve teži i teži i po srpski narod na Kosovu i Metohiji, a da ne govorimo o ucenama gde je bilo, znate, bit će sankcije, neće biti sankcije i tako dalje, bilo je raznih priča od evroparlamentaraca i ostalih. Činjenica je da kada govorimo o sada platnom prometu, izjava Stana danas. Upravo smo to spremili dalje. U redu, ajde da to. Hoćemo tako? Može, može. Ajde. Evropska komisija i dalje analizira odluku Prištine o prekidu platnog prometa svih valuta osim evra i traži pojašnjenje tim povodom. Izjavio je portparol Evropske komisije Petar Stane. I dalje analiziramo i tražimo pojašnjenja o toj odluci, razlozima za njeno donošenje, motivacijama i mogućim implikacijama, ali generalno se od Kosova i Srbije očekuje da izbjegavaju nekoordinisane akcije koje nisu pogodne po normalizaciju odnosa i koje bi mogle negativno da utiču na stabilnost na terenu. Apelujem na obe strane da se ovom temom pozabave u okviru dijaloga koji se vodi uz posredovanje Evropske unije. Eto, čuli smo, pa, Danijela, šta reče Stana. Ali da li, kako verovati Briselu pored svega? Znate šta, sve ovo ide, pa čuli smo mi izjave i ranije iz Brisela, opet kažem, oni u startu nešto osude, pa evo ja ću, kada govorim o mom upravljačkom timu za uspostavljanje zajednice srpskih opština, preko noći su, Kurti je preko noći smenio tim upravljački koji ja vodim i onda su iz Brisela rekli da to nije u skladu sa dogovorom, kao što i nije u skladu sa dogovorom, ali je onda izašlo pola sveta, svako od njih je napravio svoj novi status
Palatu zajednica srpskih opština, čak i Kurti, i Rama, i iz Evrope su napravili tako. Tako da, ajde da sačekamo, da vidimo šta će biti. Ne bih ja sad da ovako izlazim sa nekim pompeznim izjavama oko izjave gospodina Stana, jer čekamo. Mislim da ćemo, da će naša zemlja napraviti niz drugih diplomatskih aktivnosti koje će izvršiti jedan pritisak na Prištinu da ovu odluku koja je protivzakonita i ovu meru koja je, kažem, najteža za egzistenciju srpskog naroda i opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, za ovaj koji su najavili od 1. februara, da će to ipak da zaustave. Kada je u pitanju platni promet, ali kako bih vam rekla, uzdržana sam po pitanju svega, jer opet kažem, Kurti ništa, apsolutno ništa ne radi sam. Ajde, pre nego što prebacim loptu gore na galeriju, za kraj ovog segmenta razgovora i tvog večerašnjeg gostovanja kod nas u Info večeri, da te pitam da li je moguće uopšte nastavak dijaloga u ovakvom? Pa sve ove odluke, jednostrani potezi Prištine u stvari stavljaju dijalog ne u drugi, nego u deseti plan. Sklanjaju se od zajednice srpskih opština, izbjegavaju sve dogovore koji su, gde se Priština obavezala. I, znate, nema pomaka u dijalogu kada vi vučete ovakve jednostrane poteze koji vode etnički čistom Kosovu, koji vode iseljavanju Srba, koji vode potiskivanju i odlasku Srba sa tog prostora. Vi ste sad udarili na egzistenciju. Šta je sledeće? Ukinuta su nam pravo slobode, pravo kretanja, pravo na lečenje, užasna hapšenja naših ljudi uz dva svedoka, naši ljudi tamniče u njihovim kazamatima bez ikakvog povoda, ikakvog razloga, samo u nekim montiranim optužnicama. Tako da sve to negde sklonilo dijalog, ali totalno po strani, i mislim da će definitivno, ja se nadam da će se neko dozvati pameti iz tog sveta i krenuti da zaista sednemo i da zaista razgovaramo, jer mi težimo i od samog početka težimo ka kompromisnom rešenju i nekom realnom rešenju i naravno onom najboljem, u najboljem interesu za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Danijela, hvala puno na ovom gostovanju. Biće prilike narednim danima, nadam se sa nekom mnogo boljom temom nego što je bila ova večerašnja. Nadam se.